Zdravo svima i dobrodošli u moj novi vlog. Danas je 31. decembar, mislim sada je oko pola 1, ali ništa. Sada je moja sestra. Ćao! Dobro, ona se oglasila, vidite sve je tu lepo okićeno. I danas ću vam snimati vlog, vjerojatno će biti duži. I naručili smo picu i sad ćemo gledati neki novogodišnji film i jesti picu. Haha. I evo ovdje je naša pizza, to je porudžbina, vidite dobili smo čak kečap i majonez i to u 2 pakovanja. I tararara, vidite vi ovu lepotu. Da, uskoro će biti pa jedan. Tu je pizza koja je u procesu jedenja, jelka, sve lampice i novogodišnja muzika. Novogodišnje uživanje. I evo, sada je oko 3:20. Stvarno, mi nismo normalni zašto smo ovoliko budni, ali posljednji večer u ovoj godini, tako da zašto da ne. Kao što vidite, stavili smo maske, stavili smo ovu balea sa vanilom i malinom. Picu smo pojeli i evo moja sestra posadi. Vidite, ovo je inače dnevna soba, ali je postavljena posteljina čisto onako zbog da bismo spavali ovdje. I tako ne znam dok ćemo ostati budni, sad ćemo vidjeti što ćemo da radimo. Dobro jutro svima, sada je oko... dobro jutro. Sada je pola 3. Ja sam se inače probudio oko 12, ali sam se nešto razvlačio i to skinuću načara zašto imate zeleni oci. Ništa, sada treba vjerojatno da idemo na ručak kod Sare kući. Tamo ćemo da jedemo i posle, ja ne znam, oko 7 bi trebalo da odem na vikendicu kod druge i tamo ćemo zajedno dočekati novu godinu. Vidite li ovaj pogled, kako je ovo prelepo? Znači, oduševljen sam. Inače, detaljnije ćete upoznati ovaj grad, zato što nekako imam osjećaj da mnogo više vidite Novi Sad i Beograd nego što vidite Niš, ali o tom potom ima vremena. Ćao ljudi, evo sam sada kod moje sestre i ovo je vrlo retardiran ugao za snimanje, ali nema veze, evo ga moj hologram, I sada moja sestra i ja pokušavamo da spavamo, da bismo se odmorili za dalji tok našeg slavlja. Inače ja ću slaviti novu godinu sa drugarima iz osnovne na vikendici od mog druga. I vidite mene, to je to. Sve se mi se vidimo malo kasnije. Ovo je prelepo ljudi, vidite kako je ovo savršeno. Tamo je Kazandžijsko Sokače, inače stari deo grada, a ovdje je zvezdano nebo. Sada sam polako ja krenuo u kući, moram da prošetam psa, a posle nastavljam dalje. Idemo kući polako. To je paketiće, to je ulaz u podzemni prolaz. Ovdje je H&M i tamo će se održati veliki novogodišnji koncert. Sada smo u Alo, tako da evo ovdje imate taj deo kao neku svetliću šumu, što je predivno. I uskoro će izaći video u kome ću vam pokazati kako je okićen grad. Ali bukvalno svaki mogući deo grada ću vam snimiti. Čekamo bus! Ovdje je preglasno! Sada smo nekako kod vojnih zgrada, vi mene ne vidite, ali sam sa svojim psom i sa mojim drugom. Sad idemo gore ka vikendici. I to je to. Petarde već pucaju, prvo se završi jedan veliki vatromet ovdje. I tako, vrlo smo srećni. I to je to, ja vam se javljam kasnije. Ovo je naša trpeza novogodišnja. Ljudi, mi ćemo sada da krenemo da gledamo film The Conjuring 2. Zašto čutite svi? Hajde jedan pozdrav za vlog. Pozdrav za sve vas to! Srećna nova godina! Srećna nova godina! People! Focus! Randomly walking! Srećna nova godina! Želim sve najlepše!
Izleteo vatru. Dakle ljudi, nova godina nam je stigla. Evo polako završavaju ljudi sa vatrometima i svom pirotehnikom. I... ja sam izašao ovako go napolje, nisam normalan. I tako, trčali smo skroz ovako niz ceo kraj. I dok su pucale onako bile kao nekoj igrici. Kao što vidite, film je u toku, gledamo film The Conjuring 2. Ja mogu ja da kažem nešto? Slobodno. Srećna nova godina. Ovo je E-rated, tako da ništa nismo pili, pili smo sokiće. Sokiće i gazirane sokiće. I ništa više. Zika čela! Bronzer! Ove granulice. Znači, dipa i po tomu unutra. Da mu je ispalo! Ljudi, kao što možete vidite, evo polako sviće. Imamo ovu milju u rukama, ne znam iz kog razloga. Ali mi se super provodimo i stvarno je prelepo. Tako da, sviće. Ja sam samo u fotelji i apsolutno svi spavaju. A ja idem sada na liturgiju oko 9, tako da svi su se pospavali. Evo sada je oko pola 9, mislim 8:20 i ništa, mi idemo kući, a jutro je predivno i sunčano i čuje se crku ptica i predivno je. Nastavljam sa snimanjem. Idemo mi polako kući, moram da ostavim Tobija i stvari koje sam nosio ovdje gore. I tako, inače bilo je prelepo. Kakav je to laž. Znači ljudi, ja ne spavam skoro 24 sata. Da li vi verujete u to? A sada čim dođem kući ostavljam psa i nastavljam dalje. Tobi, ajde polazi. Čim dođem kući ostavljam psa i nastavljam dalje, idem do crkve na liturgiju. I tako, verovatno ću spavati tek kasnije. Znači, exhaustion. To je to. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom vlogu. Bio je pomalo mračan i čudan, ali nema veze, kada sam da vam pokažem kako sam ja da proslavio ovu novu godinu. To je to, mi se vidimo vrlo uskoro sa novim novogodišnjim videima. Bye!